Sad, tu je imena ključna stvar koja se dogodila u 3. godini, zapravo 1. godina moje u srednjoj školi, gde je došlo iz Amerike izložba za dizajn. Zvala se Dizajn u Americi. I ona je putovala kroz Evropu i zadesila se kroz naš Američki kulturni centar bilo je na Cveti Zuzorića izložba, ne znam da se ti toga sećaš. Ogromna izložba, Amerikanci došli u Beograd sa industrijskim dizajnom. Ja kao, kad sam vidio to raspored taj i da će biti predavanje u Kolarcu, i ja gotovo. Znači, kod mene taj survival mehanizam, ja odem kod profesora Ike, kažem, hej, ja moram da idem na ovo. Ovo traje 4 dana, pa vi meni izbacite iz škola ako je ovo problem, ja idem 100% na ovaj, ja moram da idem na ovo predavanje. On kaže, Branko, idi, nema problema. Ne brini ništa, 4 dana, ja zapalim iz škola 4 dana. Ja mislim, bio jedini koji je otišao tamo. I cijel dan sam bio na svim izložbama, vidio sam Nike patiku po prvi put. Vidio sam po prvi put onaj šator koji je napravljeno od 2-3 one aluminijumske kao iglo. Nisam mogu da verujem da je bilo sci-fi, gde se kao otvori, ima šator koji izgleda kao mali iglu. I bije sportski, mali crveni sportski auto koji su Ameri radili, neki, nećem se imena. Međutim, šta je ključ na predavanja su bila na engleskom. Ja vidim predavanja 4 lika iz Amerike, jedan njih se zove Bill Stumpf, drugi je Cooper Woodring, u to vreme bio big deal dizajner, ali zašto pominjem Bill Stumpfa? Posle predavanja dolazim kod njih sa jednim malim kartonom i idem bukvalno do svakog od 4 Amera koji su predavali, uključujući Bill Stumpfa, i kaže, molim vas, potpišite se ovde. I on mu pogleda, jel možete mi samo napišete odgovor na jedno pitanje? What is design? I on ovako pogleda na smijest, tačno sećam njegovog lica i on napiše ovako. Ja kažem, puno hvala, i vidim tamo ID magazin, a znaš ko je Bill Stumpf? On je radio Iron stolicu. Da. Ja sam sreo te ljude kao su došli s druge planete. Znači, gotovo, to je bio šijan hyperjump. Znači, kao hyperjump after hyperjump. Ta 4 dana su promenili sve u mojoj glavi. Kad sam uhvatio, pošto su delili besplatno ID magazin, koji nikad nisam u životu video, ne znam da se sećaš tog magazina, da sam Industrial Design, ja ga dobijem od nekog tamo i onaj miris tog magazina i tekstura. Kako to? I pogledam zadnju stranu i na zadnjoj strani bio Frog Design, kao njihov ad, uvijek su imali na zadnjoj strani. To je bio najjači magazin za dizajn koji je postojao na svetu. Taj i Axis, verovatno, iz Japana. I kad sam to ugledao, Ivane, tad sam shvatio, pa ja ovde moram da idem. Gotovo. Tad sam znao. To je konačno kad je snajper tačno ušao u metu. Kad sam locked bio. Znači, sve vreme snajper je polako ulazio sve bliže u metu i tad je bio locked in. I ja sam znao od tog momenta, to je 1987. ili 8. Ne mogu tačno se setim. To je to. Znam da je to, uradit ću sve što mogu da zapalim ovde, kako god. Jer kad sam vidio njihov rad, to je bilo da što sam vidio njihov rad, šta oni rade, to je promenilo sve. I dobro, znači, američka propaganda na vrhuncu. Pa ne, znači, jednostavno, to su oni momenti u životu gde nije te neko ubedio nešto. Ti znaš kako to deluje. Kad nešto doživiš i kad promeni u tebi, jednostavno dogodi se promena. Koja nije promena volition, nisi ti to voljom uradio, jednostavno to je promena. Ti jednostavno znaš da je to za čime si tragao, ali nisi znao da postoji. Znači, otkrio si kao neko tajno blago. I ja vidim, to je to. Ne mogu da verujem da postoje takva ekipa na svetu. I normalno, čim to otkriješ, onda kreneš, hoćeš još više ID magazine da razumeš bolje kakav je studio, šta se tu radi. Ti shvatiš da su oni radili, da je Hartmut Esslinger koji je osnovao Frog, on je radio za Steve Jobsa. On je radio sve Macove prve koji su izašli. Ti možda, znači, da samo da zamisliš o čemu pričamo mi sada. To je za Steve Jobsa uradio sve, Mac Classic, Mac 2, radio je Next, ceo za Steve Jobsa i gomilu drugih stvari, i ti jednostavno shvatiš da to je to.